I zdravo ljudi, danas igramo jednu igru koja se zove Don't Starve. Evo, počinjem da sve igram. Čita. Evo smo mi, ovi mali. Treba da skupljamo ove, kako se zove, twingove. Treba da skupljamo travu i flint, ali to ne znam, ne vidim nigde flint. Flint je na srpskom, flint, kako se beše zove to. Ne znam, zboravio se. Treba da skupljamo što više ovih twingova, grančica i ove hrane. Treba i taj flint da nađemo, nigde ga ne vidim. Pošto pomoću njega mogu da napravim sekiru, pickaxe. Od ove trave, ne znam, može nešto. Evo mogu da napravim baklju. Treba mi ovaj flint, ali nigde ne mogu da ga nađem. Hoću valjda da uspem. Evo zečeva, treba mi zamka da bih ulovio i pa evo. Nigde ne vidim flint. Nigde nema flint. Pčelinja košnica. Neću da diram, da me napadnu, da počnu da me... Ej, ne mogu da ih diram. Kako bre, nigde flint nema, evo flint. Hvala Bogu. Sad mogu da napravim sekiru. Ajde bre. Si spor. I sečemo drva. Ajde bre, padni. Da mogu i drvo da zasadim. Evo još flinta. U ovoj igrici je fora da preživimo što duže. Evo, tek sam prvi dan. Ovo je koliko sam gladan. Ovo je koliko imam healthy. Ovo je koliko sam srećan ili šta već, nisam ni ja siguran. Koliko mi intelligent trenutno, 200. To može da se smanjuje i da poludim, pa tako treba da skupljam cveće. Evo da napravimo pik. Evo će mi za malo kasnije kad nađem kamen. Mogu da napravim razne stvari kad napravim ovaj science machine. Ali za to mi treba zlato. Šta je ovo? Gras i treba mi trave još. Ne mogu. Sad travu da skupljam. Jesam gladan, nisam toliko. Prvo ide kao dan, pa onda malo kao veče, pa onda je skroz noć. U noći treba da napravim, kada je noć treba da napravim ovu campfire ili fire pit. I onda možemo, ubio sam pčelu i dobijem, beži, lude pčele. I onda, sad za šta sam pričao, onda za ovu vatru kad napravimo to, možemo da sedimo noću, a ovako odmah izleti nešto i ubije nas. Bolje je da se napravi ova kamena vatra, pošto nikad ne može da se sruši, a ovo kad izgori se sruši samo. Ova drva što se pravi. Šta mi još treba za nju? Još kamena. Ovo ne znam čemu služi nitre. Nitr, kako se to kaže, ne znam ni ja. Sad da nađem još kamena. Ako mogu. Ako ima. Daj Bože da ima. Evo ga.
Evil Flower, ne. Ima i kao zlo cveće što vam smanjuje intelligence, sad imam 197. A kad skupljam cveće mi se poveća, evo. Evo 200. Od cveća mogu da napravim i kapicu, pa onda mi se neće toliko brzo smanjivati intelligence. Super igrica, još ću snimati još neke igrice ću snimati, Minecraft možda, Terrariju. Snimat ću Team Fortress 2 i verovatno još Left 4 Dead s Bogdanom. Ili Bokiem, kako ja hoćete. Šta još mogu sad uradim? Mogu vatru da napravim, ali još je rano. Eto i vi pišite koje igrice hoćete da snimamo, ili snimam, ili onda snima svejedno. Napišite to u komentar, pa vidjet ćemo. Našao sam nešto. Ja sam ovo preigrao i znam nešto malo. Ne znam, konopac iz zamka za zečeve. Ne znam šta će mi veliko konopca, ali ajde. Koliko? 75%. Još malo pa da napravimo ovu vatru. Mislim, možemo i sad. Evo da stavimo tu. Pored puta. Pauk. Dakle, ajmo ovog gnezda njihov. Dobre. Juri me. Ubi ga. Ubio sam ga, dobio sam, šta je ovo? Spider Gland. To ne znam ni čemu služi, mogu da ga stavim kao fuel? Ne. Da stavim malo drva. Šta još? Rope. Ne rope će mi trebati. Da stavim malo, ne papyrus, Twings. Evo. I malo drveta. Brzo prođe noć, evo već je skoro pola noći prošlo. Jedna, ali šta da se radi, neka nemamo vremena. Šta da kažem. Ne znam da li se dobro čujem, pošto mi je ovo mikrofon sa kamerice. Pa vidjet ću da li treba da koristim ovaj sa slušalicu ili ne znam. Ajde, sad će noć valjda da prođe, evo ga. Save se. Još nešto da tražim, a da završimo epizodu. Ovo. Vidimo šta mogu da nađem sada. Ako mogu uopšte nešto. Ima i stvari kao što su wormhole. Uđete u nju i prebaci vas na mesto neko tamo. Na potpuno drugo mesto na mapi. Sad ne znam koliko je velika ova mapa, ali ne moram da jedem. Idem da ispečem nešto hrane. Ajde, možemo sad da završimo epizodu. Ajde, vidimo se u sljedećoj. Like, share, comment, subscribe. Ćao, vidimo se u sljedećoj.